Na redovnoj izbornoj skupštini Fudbalskog saveza opštine Paraćin za predsednika je umesto dosadašnjeg Milana Milojevića izabran Goran Marković, koji je istakao da paraćinski fudbal treba ponovo da dostigne nivo koji zaslužuje. Sigurno je obaveza svih našu savezu da zaštiti paraćinski fudbal i da pokušamo da ga vratimo na stare slave. Ako se setimo, u ranijem periodu imali smo jedinstvo u međurepubličkom rangu, pa onda u drugoj ligi imali smo 4 srpsko ligaša, imali smo sijaset sudija, 9 sudija u srpskoj ligi, sada sve to nemamo. Jedinstvo je na prvom mestu, pokušat ćemo da pomognemo maksimalno se vrati srpsku ligu, da pokušamo da SFS Borac ostavimo u ovom rangu takmičenja i sve ostale klube da pokušamo da pomognemo koliko god možemo, a pre svega mislim na popravljanje infrastrukture i da omogućimo našoj deci da se nesmetano bave sportom. Novoizabrani predsednik je poručio da će se u svom radu oslanjati na ono što je dosadašnje rukovodstvo postiglo i da svi u Fudbalskom savezu odlično funkcionišu i sarađuju, nudeći mladima jedan od najpopularnijih izbora zdravog životnog stila.